Posle ulice Stevana Sremca u naselju ATP, gde je u toku potpuna rekonstrukcija dvorišta, otvoreno je još jedno veliko gradilište u Pirotu. Počela je druga faza rekonstrukcije ulice Save Kovačevića. Ovo je svojevrstan nastavak radova od prošle godine, kada je kompletno rekonstruisana ulica i uređen parking prostor od gradskog stadiona do ulice Milivoja Manića, kaže za televiziju Pirot Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Ovde se rekonstruiše kompletna ulica i trotoari, dakle, kao što vidite, zemljeni radovi su u toku, gradi se, rušit će se postojeći asfalt, gradi se potpuno nova ulica, novi trotoari, nova parking mesta, bit će 62 parking mesta u tom delu i prošle godine 145 na ovom mestu, dakle, preko 200 parking mesta samo u ovoj ulici za posetioce, ne samo posetioce bazena, nego uopšte za građane, ali u ovom delu grada. Takođe od radova radit će se nova vodovodna mreža, nova kanalizaciona mreža, nova javna rasveta, na kraju će to sve biti naravno obeleženo horizontalnom i vertikalnom signalizacijom, na kolovozu će se ugraditi dva sloja asfalta debljine 11 cm, na trotoar, odnosno na ovom parking prostoru jedan sloj asfalta debljine 6 cm, radit će behaton staze ukupnoj površini oko 1500 kvadrata, dakle pešačke staze. Asfalt će biti na površini oko 3600 kvadrata, bit će i zelenih površina, negde oko 1000 kvadrata će biti pod zelenilom. Vrednost radova je 36 miliona dinara, rok za završetak je 60 dana. Zbog kompleksnosti posla uslediće i potpuna obustava saobraćaja. Ubrzo će na osnovu privremenog saobraćajnog projekta uslediti zatvaranje ove ulice, dakle rušit će se kolovoz u celosti i shodno tome da bi saobraćaj mogao da se odvije koliko toliko normalno, bit će puštena ulica Danila Kiša u oba smera do ulice 8. septembra, tako da će građani moći da zaobiđu ovu ulicu nesmetano i da nastave svoje kretanje prema ulici Milivoja Manića i tamo dalje prema gimnaziji. Dakle, tako predviđen saobraćajni projekat, molimo naravno građane za malo strpljenje i razumevanja. Ugovoreni rok je 60 dana i ja očekujem da u tom roku, a radovi su krenuli krajem aprila, da dakle tamo negde do kraja juna ovi radovi budu gotovi. Svilarov dodaje da su počeli radovi na kompletnoj rekonstrukciji ulice Gavrila Principa. Tamo radi firma Kubik Trans, tako da i tamo se radi kompletna rekonstrukcija ulice sa zamenom vodovodne mreže, ugradnjom trotoara i slično, dakle i ta investicija je vredna oko 13 miliona dinara i takođe i ti radovi očekujemo da tamo do kraja juna budu gotovi. Radovi u ulici Stevana Sremca odmiču planiranom dinamikom. U toku je postavljanje ivičnjaka, završeni su zemljani radovi i postavljanje svih neophodnih instalacija. Plan je da rekonstrukcija ove ulice bude završena do kraja maja.